Ovo mi je 12. put da plivam za časni krst. Motiviše me to što to je viteška borba gde se borimo znači, protiv samih sebe i ulazimo u hladnu vodu gde pobeđujemo samog sebe i jako je teško, nije lako, naporno je, ali za Bože moj, sve se izdrži. Nisam do sada osvajao časni krst, ali svaki put se trudim, plivam, svako ko uđe u vodu je pobednik, ne mora da, znači da juri krst, svi koji smo ušli danas u vodu smo pobednici.